Ovo je jedan od 19 projekata koje je opština Zemun realizovala. Ovaj projekat je rezultat našeg angažmana i konkurisanja za sredstva Evropske banke. Obezbedili smo sa kvalitetnim projektom 90.000 evra. Javni poziv je raspisan i ovi ljudi koji su ovde, oni su prošli i oni će, potpisali su ugovor. Posle toga sledi isporuka građevinskog materijala u vrednosti nešto više od 8.000 evra po porodici, po korisniku. Tako da nadam se da će to zadovoljiti ove potrebe, to su najugroženije porodice i to je uopšte i cilj opštine Zemun i svih nas koji radimo ovde i ljudi iz povereništva i svi koji smo ovde prisutni, naravno uz podršku Vlade Republike Srbije, Grada Beograda, Republičkog komesarijata za izbeglice, da se opština koja prihvata najveći broj izbeglica, interno raseljenih lica, stvore uslovi za normalan život, stambeno zbrinjavanje, da ti ljudi ne budu više podstanari, nego da pređu u svoje domove i da nastave normalan život u svojoj zemlji. Ukupno smo realizovali preko 300 porodica u iznosu preko 1.100.000 evra. Paralelno sa ovim projektom radi se još jedan projekat koji će se realizovati u narednih 15 do 20 dana za 10 porodica i interno raseljenih lica. Kažem još jednom da nije ovakve podrške Vlade Republike Srbije da se problem izbjegli interno raseljenih reši što pre, to bi išlo sporije. I nastavimo da što brže završimo tu priču. Vreme je, bilo je propusta u nekim prethodnim periodima, ali sad je vreme da se to ispravi, da se u narednih 2-3 godine bukvalno završi i da ljudi počnu da normalno žive.